Pa nama je mnogo nedostajala želja i jednostavno potpuno smo onako ušli nonšalantno u utakmicu protiv ekipe koja je lider prvenstva i koja je najkonstantnije igrala ove sezone. Moramo da pogledamo snimak, da dobro analiziramo to što smo radili, pa ćemo da pokušamo da bolje odigramo u ponedeljak. U ponedeljak pre svega očekujem da mi pokažemo više želje i odlučnije da odigravamo sva naša odigravanja i nadam se da ćemo polako, poen po poen, da dostignemo našu igru, jer ovo večeras je bilo daleko od onoga što mi zaista možemo da uradimo na terenu. Imali smo odličan početak i onda smo mislili da će Vojvodina da nam da nešto, pošto smo u stvari mi trebali da odemo. Mi smo morali da osvajamo poene, a ne da čekamo da nam Vojvodina da. Kad je prebrodila tu početnu krizu i Vojvodina došla do svoje igre, onda smo mi teže izlazili na kraj sa tim igračima koji definitivno imaju kvalitet, što su pokazali tokom ove godine. Nije ni malo bilo lako. Utakmica je bila vrlo neizvesna, pogotovo što smo prvi i drugi set mi bili u određenom zaostatku, ne prevelikom, ali pogotovo prvi set smo krenuli sa velikim zaostatkom, ne znam, mislim da je bio 7-2 ili 8-3 je bio ovaj parcijalni skor. Mislim da uopšte nije bilo lako, bilo je jako teško, mi nastavimo naš program, ovo je samo jedna utakmica, idemo dalje, imamo šta da radimo, imamo puno grešaka koje treba da ispravimo. Čestito bih mojim igračima što su uspeli ove krizne momente u prvom i drugom setu da prevaziđu, što su uspeli da se vrate na pravi kolosek i da smo napravili smo jedan veliki pritisak igračima Zvezde i polovinom prvog i drugog i ceo treći set, odakle oni nisu mogli da izađu. To je ono što me raduje i sigurno da je ovakav rezultat za početak serije i dobar, ali isto tako i loš. Na meni je sada da naše mlade igrače spustim na zemlju i da krenemo od nule, od sutra i da se spremimo još bolje, još jače.